Michelin koji je u ovom trenutku četvrti najveći izvoznik iz Republike Srbije i ono o čemu razmišlja, znam i nadam se da ćemo uskoro to moći da obelodanimo je svakako i dodatno širenje investicije Michelin grupe u okviru njihove kompanije Tiger Tires i Pirotu na istoku Srbije. Oni već tamo zapošljavaju preko 3000 ljudi i mislim da ćemo uskoro moći da obelodanimo i da se dodatno šire.